Pozzi, mali od danas napisat ćemo drugu epizodu Pustog ostrva. A, to najviše volim ja. Sad sam promenio ono, vidite, tu nije mi viš, sad mi je tu kao neka mala X neki, vidite, krst. Ko na kompjuteru. Tako u stvari bolje, da ljudi. Ovo nije lakše na kompjuteru nego ovdje da se ide tako. Ja sam odlučio tako neka. Ako hoćete da promijenim, vi mi kažete u komentarima. Ako gledate ovaj epizod. Kimo. Ko sam teo da istražujem, ne da istražujem, da je ova druga sve da mi... Znate šta? I sečem bilo šta. I onda posadim novo. I onda vodu okoli njih sipam. E, dobro moći. Ne znam da li treba vode tu. I onda stavim u kovčak. Uzet ćemo 1, 2. Gdje je bilo to tu? Evo tu jedno. Ako ćete da znate, sad je 6 ujutru. Aj to sve da pocijepamo lako. Eto. Opa. Cijepamo. Posadit ćemo ga ovdje jedno. Tu. Ovo je mnogo. Ne znam kako će to. Dobro, pozdrav u sljedećoj epizodi, vidimo se.